Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, pomaže Bog, kako kome, u zavisnosti od toga kada bude gledao ovaj videozapis. Danas govorimo na temu empatije, nedostatka empatije i preterane empatije. Hajmo da pokušamo negde zajedničkim snagama da vidimo gde će današnje izlaganje da nas odvede. U suštini, kada se govori o empatiji, nema tu neke preterane filosofije. Podrazumeva se dakle, da imate neko elementarno saosećanje, ali ne i nužno i sažaljenje. Ja sam već pisao i govorio o tome gde je ta granična razlika između saosećanja i sažaljenja, pa da se ne bih ponavljao, ostavit ću na kraju video ovog zapisa to predavanje. Ukratko, pošto sam teolog, dakle, možemo biti negde inspirisani čuvenom evanđelskom pričom o milostivom Samarjaninu, dakle, gde se sam Hristos dakle, poziva dakle, da je to jedan primer, sveti primer kako treba postupati dakle, u međuljudskim odnosima i naravno jel te prema potrebitima koje dakle, u određenom nekom možda problemu. Naravno, pod uslovom, ako i mi nismo u nekom problemu, pa sad glumimo neku majku Terezu, a da kažem svoje neke lične probleme ne rešavamo dovoljno. U svakom slučaju, dakle, empatija podrazumeva prisustvo ljubavi. Možda sad to nekome zvuči malo onako sentimentalno, neumesno ili već kako, ali to jeste, dakle, jedan bazični modus kojim čovek treba da se vlada. Naravno, govoreći o temi sažaljenja koje je dakle, nešto ipak sasvim suprotno, ali vidim da ljudi mešaju te pojmove, da sažaljenje nije to. Sažaljenje, znate šta, može neko da, kako vam kažem, da vas žali, čak i da vas pomaže u nekom smislu, ali da vas i dalje ne voli. Znači, žaliti nekoga, to nije, kako da kažem, nije imperativ ljubavi, nije neki kako, ideal kojim se sama ljubav vlada, odnosno čovek koji dakle, počeo da se upravlja prema tom modelu ljubavi i evanđelskog karaktera. Tako da to zaista treba razlikovati jer nije umesno. U nedostatku empatije, pa isto nema neke, da kažemo, filosofije. Dakle, reč je s jedne strane možda o bezobzirnim ljudima, dakle ljudi koji, kako vam kažem, koji su zdravi, ali koji ne žele da vole s jedne strane, i imate sa druge strane ljude koji su možda negde patološki uskraćeni, jel te, pa nemaju sposobnost da vole. Dakle, to su već klinički slučajevi, da ne šarimo priču, ali ovo je glavno. Dakle, imate ljudi koji misle samo na svoj sebični mir, na neku svoju sebičnu ljubav prema sebi i jednostavno ne zanima ih problem možda drugog, pa ni čak svet drugog. Znači, ne mora da bude nužno neko u problemu da bi sad neko, kako da kažem, pokrenuo svoju empatiju. Dakle, govorimo o dakle, jednom elementarnom obraćanju, jednoj elementarnoj ljudskoj komunikaciji koja se podrazumeva kao jedan nivo odostaja, poštovanja, o tome se radi. Dakle, nedostatak empatije govori o nekom vidu frigidnih ljudi kojima je jednostavno stalo samo do sebe. Već sam spomenuo razgraničenje, dakle, da oni mogu biti zdravi i da sami biraju, dakle, takav vid pogrešnog bitisanja, a sa druge strane imate, da kažemo, kliničke slučajeve, kojima definitivno treba određena terapija, određeni tretman, jer definitivno sami nisu sposobni da vole. Govorimo dakle o ekstremnim patološkim profilima koji, koliko god sa to možda nekome zvučalo neumesno, moraju da budu u nekom vidu karantina ili izolacije dok se ne pokažu neki prvi rezultati da oni mogu biti isceljeni i samim tim ne da budu samo prihvaćeni, nego da zadobiju tu sposobnost da prihvate druge. Preterana empatija. Šta je sad preterana empatija? Pa iskreno, da li uopšte čovjek može da bude preteran na tom polju? Malo je diskutabilno. Može i ne može. Mislim, ako se krećemo hrišćanskim idealom, pogotovo ako proučavamo dakle, asketska iskustva, pa i nekih svetitelja u pustinjama,
Vidjet ćemo da su oni bili izuzetno senzibilni, znate, da su mogli da prolivaju, ne znam koliko sad to možda zvuči danas kao sci-fi za 21. vek, ali da prolivaju tone suza ako bi sad neko slučajno povredio mrava, slepog miša, komarce ili otkino čak list sa drveta, da su bili izuzetno senzibilni. Po tom parametru kako današnje škole psihoterapije postavljaju, ispade da oni imaju neki mentalni problem jer pokazuju prekomernu empatiju. Međutim, nije baš sve crno-belo. E sad, da li se može biti pogrešen na nivou preterane empatije? Može, ako druge stavljate, kako da kažem, toliko ispred sebe da na kraju progutate sebe, dakle da ste totalno onako ugnjetani. Znači, ipak jeste neki vid, može biti, dakle, neki vid sadomazohizma, ako je oslobođeno, dakle, ovog hrišćanskog ugla i bazirano samo po sebi. Šta još može biti tu problem? Pa mislim da ima veze sa onim što sam rekao na početku izlaganja, što se brkaju babi i žave. I onda imate te ljude koji ne razlikuju sa osjećanjem od sažaljenja. I onda bukvalno svaka neka negativna informacija koja se događa u svetu senzacija, dakle svakoga dana, čega smo svi svedoci u ovoj crnohroničnoj svakodnevnici, to njih toliko nekako zaista dotiče, ali da oni nemaju miligram trpeljivosti da to iznesu, podnesu. Znate, oni se odmah negde ograđuju kao da ih to toliko povređuje i negde vređa da oni moraju što pre da se distanciraju, dakle, od sveta negativnih vesti. Što pokazuje, ako mene pitate, ipak neki vid rezervisanosti. Tako da, negde i zaključimo za danas, preterana empatija sa hrišćanske tačke gledišta ne postoji. Osim ako je reč o dakle, nekom sentimentalnom zanosu koji može zaista biti neumesan, ali ponavljam, po iskustvu nekih svetitelja vidi se da preterana empatija je imala svoje mesto i svrhu. Danas je možda više problem nedostatak empatije što su sve moguće institucije, uključujući i crkve, ne samo državne, nedovoljno produktivne i nedovoljno aktivne da promale minimalnu empatiju, dakle, prema ljudima. Ovde ne govorim samo na relaciji da je nekome potrebna konkretna, možda finansijska ili zdravstvena pomoć, nego govorim upravo o nedostatku onoga što se najviše forsira u teološkim krugovima, a to je ta, jel te, dijaloška isforsiranost i zajedničarenje, jer u praksi, živoj praksi, često se dešava, i to nije samo moje iskustvo, često se dešava da se upravo to ne zatiče. Toliko za danas, dragi moji. Nadam se da je bilo kratko, precizno. Ako sam nešto propustio, javite se, postavite pitanje. A mi se, ako Bog da, gledamo u nekoj drugoj epizodi. Svako dobro.